Evo, ovo je peti dan na Mikli, kao što ste rekli, radni i pored radnog dela, gde su volonteri iz nekoliko zemalja sveta, kao što Japan, Rusija, Češka, Italija, ova, koje još imamo, imamo Danska i imamo nekoliko volontera iz naših gradova, znači iz Novog Sada, Valjeva i naših lokalaca koji ovde pomažu Smederevske Palanke. Mi smo za sad mnogo uradili, znači videli ste snimak bazena, bazen je urađen kompletno, urađena je jedna letnja pozornica koja je pri kraju, urađene su tribine, ako posluži, ako stignemo da uradimo još nekoliko klupa je zamišljeno ovde na samom lokalitetu, ali ovo je samo jedna od ideja da krenemo, da pokrenemo ovaj ovde ambijent na Mikulji, koji je prelep, evo vidite, velike su vrućine, ali ovde je zaista prijatno i ovim ljudima koji rade. Pored toga, pokazali su veliku volju ovi volonteri da nama pomognu, odnosno da rade, i baš mi jako interesantno sve mladi ljudi koji rade punom snagom da se ovo uradi. Malo su uplašeni na početku, zadali smo sebi veliki zadatak, nismo bili sigurni da ćemo uspjeti sve da završimo, ali nadam se da ćemo već do subote da završimo sve što smo zamislili. Pored tih radnih aktivnosti imamo i popodnevne aktivnosti, odnosno obilazak našeg grada, odnosno naše opštine, predstavljanje u najboljem svetlu. Juče su bili su, znači prvi dan smo ih izveli do grada, drugi dan su išli obilazak bazena, banja Kiseljak. Preki su bili na Pinosavi, juče smo ih vodili do muzeja i do muzeja gde su bili jako oduševljeni našim predstavljenim iskopinama sa Medvednjaka i još nekim predstavama koje su imali da pokažemo u našem muzeju. Tako su išli do Obraševića gde su videli našu narodnu nošnju, naše tradicionalne instrumente i jako su oduševljeni, videli su nešto nisu imali prilike do sada da vide. Imamo najavljen još niz aktivnosti kao što je Vodičko prelo, Azenska pogača, jezero Kudreš 1 i 2 i pokazujemo još neke stvari koje njima budu ovde interesantne. Dobro je raspoloženje, dobar je rad, dobar je i provod posle samog rada i mislim da je ovo prvi ozbiljan kamp, znači prošli koji je bio iznuđen zbog poplava, znači ovo je prvi omladinski kamp u Smederevskoj Palanci realizovan uz pomoć Ministarstva omladine i sporta i kojim dugujemo veliku zahvalnost i mladim istraživačima Srbije pre kojih smo i konkurisali.